Da, finiš svake godine u Jagodini je između ostalog u znaku tradicionalnog novogodišnjeg koncerta jednog od tamošnjih plesnih klubova. Tamo je naš Dejan Milošević. Dejane, dobar dan. Koliko koreografija je na programu koncerta koji počinje tačno podne? Dobar dan, Marija. 28 koreografija, oko 200 plesača biće danas na sceni Jagodinskog kulturnog centra u okviru tradicionalnog novogodišnjeg koncerta koji organizuje plesni klub Dream Team iz Jagodine. Zato je ovde Branimir Đuričić, koreograf i čovek koji je najodgovorniji za ovakve koncerte. Dobar dan u ime našeg gledalaca. Impozantan broj učesnika i ove godine. Dobar dan pre svega svim gledalcima Prve televizije. Stiže nam nova godina, pa smatramo da je red za sve ljubitelje plesa da organizujemo ovako nešto, da vide šta smo radili mi poslednjih godinu dana. Trudili smo se, vežbali smo, dosta koreografija ima, kao što ti reče, 28. Tu su učesnici klubovi Tutu Dance, DC Team i naravno organizator Dream Team UDC iz Jagodine. Od najmlađih, onih koji su najmanje iskusni, do najiskusnijih? Da, imamo plesače od preškolaca, od 5-6 godina pa na više. Osnovci, srednjoškolci, pa i neki koji su završili srednju školu. Još kakva je ova godina bila za plesače u Jagodini, bez obzira koji klub? Pa ako vratimo malo filmu nazad, pre pandemije i svega, naravno da je nekada pre bilo bolje, ali ne damo se, nije loše, ide na bolje i bit će još bolje, tako da mislim da ćemo mi pobediti i ovo. Plesači mi rekoše pred ovaj koncert da sa nestrpljenjem čekaju da koncert u podne počne. A zašto je to tako? Evo, pitaću njih. Vi ste, verujem, dobro spremili ovu koreografiju. Naravno da jesmo. Mnogo smo se spremili, jako nam je drago što će nastupamo. Nešto novo za novogodišnji koncert i kreće nova godina. Da li ste do sad učestvovali na novogodišnjem koncertu u Jagodini? Da, uvek. I još samo, koji je to klub? Dream Team Jagodina. Dream Team Jagodina. Evo, zahvaljujem na ovim informacijama, na ovom lepom raspoloženju u oči novogodišnjeg koncerta. Marija, plesači u Jagodini, bez obzira koji je klub, imali su u 2021. godini mnogo sjajnih rezultata i upravo ovu godinu završavaju sa željom da im naredna bude još uspešnija. E pa lepo. Hvala ti, Dejane.